Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatke vezane za kvadratnu jednačinu. Potrebno je da skratimo ove razlomke. Sada bismo skratili ove razlomke, potrebno je da i gornji deo razlomka i donji deo razlomka rastavimo na činioce. Sad ovde gore u razlomku imamo 7x minus 2x na kvadrat minus 3. Ja ću to napisati kao polinom u opadajućem stepenu. Znači prvo pišemo minus 2x na kvadrat plus 7x minus 3 da je jednako nuli, možemo da izjednačimo da dobijemo kao kvadratnu jednačinu. Dakle, ovde pazite, ovo 2x na kvadrat, znak uz njega je minus, a kad imate ovo 7x, s obzirom da nema napisan predznak, smatramo da je tu predznak plus. I sada možemo da uzmemo ovu kvadratnu jednačinu što smo dobili, da je pomnožimo sa minus 1 i imat ćemo da je to sada 2x na kvadrat minus 7x plus 3 da je jednako nuli. Množenjem sa minus 1 samo obrćemo znakove, ovde nam odgovara da obrnemo znakove zato što imamo dva znaka minus. I sad tražimo po onoj formuli za kvadratnu jednačinu rešenja, odnosno tražimo nule. Dakle, ovde ćemo imati da je a koeficijent jednak 2, da je koeficijent b jednak minus 7 i da je koeficijent c jednak plus 3. I sad rešavamo jednačinu po formuli minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4ac kroz 2a. x1, 2 će biti jednako, minus b to je minus minus 7, odnosno bit će sedmica, plus minus koren iz b na kvadrat, to je minus 7 na kvadrat, minus 7 na, ajde pišemo postupno, minus 7 na kvadrat, minus 4 puta a je 2 puta c je 3, pa kroz 2a to će biti 2 puta 2. x1, 2 će biti jednako 7 plus minus koren iz minus 7 na kvadrat, to je minus 7 puta minus 7, odnosno 49, minus 4 puta 2, 8 puta 3, 24, pa kroz 2 puta 2, to je 4, x1, 2 će biti jednako 7 plus minus 49 minus 24, to je 25, pa koren iz 25 je jednak 5, znači to će biti 7 plus minus 5 kroz 2, prvo rešenje ćemo uzeti sa znakom minus, to će biti 7 minus 5 kroz 4, odnosno to će biti jednako 7 minus 5, to je 2 pa kroz 4, x1 će biti jednako 1 polovina, jer ovde ovo 2 četvrtine možemo da podelimo sa 2 i gore i dole, razumak 2 podeljeno sa 2 je 1, 4 podeljeno sa 2 je 2, drugo rešenje sa znakom plus bit će 7 plus 5 kroz 4, x2 će biti jednako 12 kroz 4, a 12 kroz 4 isto što i 12 podeljeno sa 4, 12 podeljeno sa 4 je 3. I sada mi znamo da kada imamo neku kvadratnu jednačinu ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli, mi to možemo da rastavimo na činioc u obliku a što množi x minus x1 puta x minus x2, a nam je koeficijent ovaj koji je bio uz x na kvadrat, x1 i x2 su rešenja koja smo dobili, a x menjamo sa x. Drugim rečima, kada ovde u našem zadatku imamo ovo minus 2x na kvadrat plus 7x minus 3, to je dalje jednako, minus 2 je taj koeficijent kod a, znači to će biti minus 2x minus prvo rešenje jedna polovina, bit će x minus jedna polovina što množi x minus drugo rešenje, to je x minus 3. I sada, dakle, mi kad se vratimo u ovaj naš razlomak, mi možemo ovaj gornji deo da napišemo što smo dobili, dakle, bit će minus 2 u zagradi x minus 1 polovina što množi x minus 3. Ajmo sada da vidimo čemu je jednako ovo 2x na kvadrat minus x. Mi tu vidimo da možemo da izvučemo x zajedničko ispred zagrade, kada ovo 2x na kvadrat je zapravo 2x puta x, pa kada jedno x izvučemo iz tog 2x puta x, ostaće 2x minus, ovde imamo x, to x nam je kao x puta 1, pa kada iz toga izvučemo x, ostaće nam samo jedinica. To je sada dalje jednako, ovo dole možemo da prepišemo x puta u zagradi 2x minus 1, a ovo gore možemo da pomnožimo, ovaj minus ćemo da prepišemo, a možemo sa dvojkom da pomnožimo x i da pomnožimo ovu jednu polovinu. Množit ćemo tu jednu polovinu iz prostog razloga da nam nestanu tu razlomci. Dakle, imat ćemo da je 2 puta x 2x, 2 puta minus 1 polovina, to je minus 1, i puta, ovde prepisujemo x minus 3, to je sada dalje jednako.
Ovde gore imamo 2x minus 1 i dole 2x minus 1, pa ćemo skratiti te razlomke sa 2x minus 1. Ovde će ostati 1, ovde 1. Naravno, prilikom tog skraćivanja moramo da imamo uslov da je to različito od nule. Dakle, uslov će biti da je 2x minus 1 različito od nule, mada ovde u našem zadatku se to i ne traži, ali ja napisat ćemo za svaki slučaj ako vam nekad bude trebalo. Znači, ostaje na minus u zagradi x minus 3 pa kroz x. I sad taj minus može da uđe kroz zagradu da im promeni znakove, to će biti minus x plus 3 kroz x, dakle gore su im promenjeni znakovi, i samo uzmemo to i opranemo ova 2, i to će biti plus 3 minus x, odnosno 3 minus x pa kroz x, i na ovaj način smo skratili, uprostili ovaj razlomak. U sledećem zadatku potrebno je da skratimo ove date razlomke. Ajmo za početak da uzmemo ovaj kvadratni trinom što se nalazi gore, da ga ovde napišemo, dakle bit će minus 3x na kvadrat plus x plus 2, pišemo po opadajućem stepenu da je jednako nuli, pomnožit ćemo celu jednačinu sa minus 1 da se izgubi ovaj minus uz kvadratni član, pa će to biti 3x na kvadrat minus x minus 2 da je jednako nuli, dakle svima njima se promene znaci. I sad opet rešavamo po onoj formuli za kvadratnu jednačinu, minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4ac kroz 2a, pri čemu nam je ovde koeficijent a jednak 3, koeficijent b će biti jednak minus 1 i koeficijent c će biti jednak minus 2, dakle x1, 2 će biti jednako, minus b to je minus minus 1, odnosno bit će jedinica, plus minus koren iz minus 1 na kvadrat minus 4 puta 3 puta minus 2 kroz 2a, to je 2 puta 3, x1, 2 će biti jednako, 1 plus minus koren iz minus 1 na kvadrat, to je 1, minus 4 puta minus 3, to je minus 12, puta minus 2, to je plus 24, pa kroz 3 puta 2, to je 6, x1, 2 jednako, 1 plus minus koren iz 1 plus 24, to je 25, koren iz 25 je 5, pa kroz 6, x1 će biti jednako, prvo idemo sa znakom minus 1, minus 6 kroz 6, ja minus 5 kroz 6, pardon, odnosno to će biti jednako 1 minus 5, to je minus 4 pa kroz 6, podelimo ovaj razlomak sa 2, x1 će biti jednako minus 2 trećine, x2 jednako, uzimamo sad ovo sa predznakom plus, to će biti jednako 1 plus 5 kroz 6, x2 će biti jednako 1 plus 5 je 6 pa kroz 6, x2 će biti jednako 6 kroz 6, odnosno 6 podeljeno sa 6, to je 1. I sada mi kada dobijemo ovo, mi znamo da kada imamo ax na kvadrat plus bx plus c u opštem obliku zadatu kvadratnu jednačinu, da to možemo da raspišemo rastavljeno na činioce kao a što množi x minus x1 puta x minus x2, pri čemu je ovo a koeficijent uz x na kvadrat, a x1, x2 su nule koje smo dobili prilikom rešavanja kvadratne jednačine, pa kad imate ovo minus 3x na kvadrat plus x plus 2, to je zapravo jednako, ovde o minus 3 prepišemo, puta x minus x1, to je x minus 2 trećine, odnosno to će biti x minus minus 2 trećine, a to je zapravo plus, minus i minus je plus, pa ćemo imati x minus drugo rešenje 1. I sad to uzmemo i napišemo ovde, dakle ovo gore što smo dobili to će biti jednako minus 3 što množi x plus 2 trećine i što množi x minus 1, a dole ćemo ovo da rastavimo na činioce. Mi možemo ovo da napišemo da je to jednako zapravo 3x pa sve to na kvadrat, znači 9x na kvadrat je 3x pa sve to na kvadrat minus a četvorku možemo napišemo kao 2 na kvadrat, to je dalje jednako minus 3 što množi x plus 2 trećine puta x minus 1, a ovo dole nam je razlika kvadrata. Znači vi kad imate nešto a na kvadrat minus b na kvadrat, vi to možete da predstavite kao a minus b što množi a plus b. U ovom našem slučaju a je 3x, a b je 2, pa će to biti jednako 3x minus 2 po formuli za razliku kvadrata što množi 3x plus 2. To je sada dalje jednako, minus prepišemo, a sa trojkom množimo ovo x i množimo 2 trećine kako bi se izgubio ovaj razlomak u zagradi, 3 puta x to je 3x, i 3 puta 2 trećine to je plus 2,
što množi x minus 1 kroz 3x minus 2, što množi 3x plus 2, skratimo 3x plus 2 i 3x plus 2 ostane gore 1, dole 1, pod uslovom da je to 3x plus 2 različito od 0 i gore nam ostane minus u zagradi x minus 1, a dole 3x minus 2, nema potrebe više da pišemo zagradu dole. I gore možemo da ubacimo ovaj minus u zagradu, ostaće minus x plus 1 kroz 3x minus 2, a to je dalje jednako sad ovo kad opranemo, umjesto da pišemo minus x plus 1, pisat ćemo 1 minus x kroz 3x minus 2 i na ovaj način smo skratili ovaj razlomak. To je to što se tiče ove lekcije. Pozdrav!